I dobro nam došli u jutarnji program. Danas je četvrtak, 13. jun, osvanulo je prijatno jutro, barem ovde kod nas u Beogradu kiša ne pada. Vidjet ćemo sada kako je u ostalim krajevima Srbije i kako vreme uopšte možemo da očekujemo do kraja dana. Anđelka Simović je sa nama. Anđelka, dobro jutro. Dobro jutro, Majo, i poštovana Anđelka. Vodostaj na Dunavu, Tisi, bit će u porastu i u naredna tri dana. Granice vanredne odbrane od poplava na Dunavu premašene su kod Bezdana, Apatina, Bogojeva i Bačke Palanke. Vrh talasa kod Bezdana i Apatina očekuje se danas, kod Bogojeva u petak, kod Bačke Palanke u subotu. A mi idemo odmah do Anđelke da vidimo i kakav će dan biti danas. Anđelka, hvala i dobro nam došli u nastavak jutarnjeg programa. I kao što ste čuli u ovoj našoj najavi, Kup konfederacije će se ove godine održati u Brazilu. Najuspešnije fudbalske selekcije sa svih kontinenata će probati i renovirane terene i nove stadione u Brazilu pred svetsko prvenstvo sledeće godine. Ovako uopšteno o Belefu, da nam date ovako osnovne podatke. Koliko festivala će se predstaviti ove godine? Ove godine 13 festivala. Da se zadržamo malo tu, pošto jeste zanimljivo. Stvar je da je Belef do sada u ovih 20... Stvaranju? Mi otvaramo, da, otvaramo. Ove godine smo drugi put... Šta je sa tom uličnom fizikom? Ulična fizika. Makar najava, jel? Da, 21. je, tako smo napravili. Idemo mi dalje na našu sledeću priču, koja je o videoigrama, na računarima i na telefonima. Za mnoge idealan način da prekrate vreme. Pogledajte u narednih par minuta. Tradicionalna manifestacija Noć knjige će biti održana sutra od 17 časova do ponoći u Beogradu i u još 20 gradova u našoj zemlji, između ostalih i u Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Valjevu, Čačku, Subotici i Kraljevu. I sa čitaocima će se družiti i autori knjiga, a mi vam samo kao iako je vrh poplavnog talasa stigao do Bezdana i do Apatina, nema opasnosti od poplava u branjenom delu Dunava. Vikend naselja u gornjem slivu naše najveće reke su još uvek pod vodom. Kako je kod Bezdana i da li je noćas porastao vodostaj, to ćemo sada čuti od mog kolege Vladimira Banja. Kod vas novo to što ste se rešili da malo okušate sreću i sol? Vaš album? Da. Šta je to razotkriveno i šta je to ogoljeno na njemu? Pa, pokušao sam da, to jest obrada Stevie Ray Vaughanove kompozicije, odnosno Doyle Bramallove kompozicije Live by the Drop. Izvolite. Hvala, Nenade, na ovoj numeri. Vi ste gledali jutarnji program i mi se vidimo ponovo sledeće nedelje. Dušica sutra sa vama. Prijetno.